Dobrodošli narod u još jednu recap epizodu. Kao što ćete vidjeti u ovoj epizodi, pokazat ću vam šta se desilo umeđu vremenu. Krenuli smo prvu fazu play-offa, tako da druga faza play-offa će biti isto na streamu. Već znate da smo ispali iz kupa od Kolubare, nesrećno. Tako da Dragović je popizdio što nismo osvojili kup i gospodin je odlučio da ode iz kluba, tako da smo sad trenutno u pregovorima da ga prodamo za nekih 700.000. Pretrudno ga hoće Amerikanci, tako da u stvari ne, trebali su ga Amerikanci, ali ipak smo ga prodali Austriji iz Beča za 700.000, tako da otišao je, tako da tu nećemo više imati problema. Još malo je ostalo do završetka sezone, tako da povrede su sanirane, imamo samo malo ovih, kako se zove, igrača pod suspenzijom, tako da će to biti ok sve. Što se tiče samih rezultata, kao što vidite, znači ispali smo iz kupa bez veze, ali u ovoj preliminarnoj fazi što smo igrali, znači pobedili smo Čukaričkog, ispali iz kupa, i to nesrećno na dve kontre, iako mislim uvijek izvedem B tim da igra, ovaj put je bio malo mešovitiji tim, ali jebi ga, nije telo, tako da rezultat je tu kakav jeste, pa jeste. Posle toga smo opet dobili Vojvodinu, Čukaričkog smo počistili 4-1, sa Vojvodinom smo se baš borili, 2-1 je bio rezultat, ali Vojvodina je jedan isto od kandidata za osvajanje titule. I onda na red bio je tu derbi. Derbi ćete sada pogledati kako je bilo. Derbi je sa live streama. Tako da uživajte u videu, pa se mi vidimo posle derbija sa završnicom. To samo može Konami, niko više. Petar Stanić. Aldrzinho. Ajde. Ajde, može. Sorry, može. Aldrzinho, da vidim kakav ćeš da budeš. Dragović odlazi. Bjeković, dobro. Azarović će da bude ovde. To je to. Alezinho će da... Nećemo dati mu osmicu. Daćemo mu 49-ku, pa ako se pokaže. Nije mi bitno da mi sije. Meni nije. Ali znam ljude kojima jeste. It's shiny card. Ne, jednostavno, igrica je bazirana na kocki. Mislim, nije ni FIFA ništa bolja, s obzirom da je, jel, znamo svi da je zabranjena u Belgiji da mogu da se otvaraju pekovi. I da se kupuju FIFA coinsi. E sad, da li ćemo od ovog Aldrzinha dobiti heroja? Video sam. A pazi, čak ne možeš ni da ga koristiš u eventu engleske lige jer je on iz reprezentacije. Ni njega ni Bellingena. Jao, što mi je krilo ostao da igra. Fuck. Bubanj, talent. Offside. Jao, ovu sam grešku napravio, krilo mi je ostao da igra. Nije treba da ostane. Buban Tjavand, jebote. Pa znam. Rogan, Mitrović,
Ajmo Mitroviću Rogane. Gdje ovdje? Jebote, više kako se brane ovi iz Partizana. Ajde, Kangva. Alez, tako je Bubanj. Djaland u stvari. Kad je najteže, Djalandov brazer daje go. Kaka akcija. Kangva. Alan je Alezinho i kako se od Radulovića odbilo za Djalanda savršeno. Ali pogledajte ovo, pogledajte što se žuti Karilo, Bijeković, Kangva. Znači, cijela tri igrača zadnje linije. Žutači. E sad treba biti fokus na kraju meča. Radulović će morati napolje, Kangva će morati napolje. Definitivno dvojica će morati napolje i Rogan. Kangva moraš. Bijekoviću Azarovi, ali ne može. Mora. Azarovi. Kosta. I Andrija Radulović. Ne može. Morat će Jovan. E to je ono što sam pričao. Nemoguće je, kako se zove, izvesti izmjene ako... Wow! Znači, umalo da dobije Radulović crveni karton. Za onaj divljački start s leđa. Znači, umalo da dobije crveni. Ne. Pičku materinu. Bubanje čist špic nije, dobro. Eto. Znači povredeni Stefana, moramo da igramo sa 10 do kraja, ali ćemo mi da pređemo na defensive, da zatvorimo utakmicu i da ne prepuštamo ništa slučaju. Znači, 1-0, 1-0, sasvim dovoljno. Pa šta zna, mi produžiš 5 minuta, majke ti, za šta? Tako je! Ne, tako je Borjane, gruni napred. Tako je Arazovi, pametno. Azarovi u stvari, ne Arazovi. Bubanj, trči, čuvaj tu loptu, vraćaj nazad, tako je, tako je. Opa, gde je žuti za ovo? Gde je žuti za ovo sudija pizdeliti materina? Ajde, ajde, tako je, dobili smo derbi. Još jedna pobjeda u derbiju. Na 2 boda smo Partizana. E, tako, derbi ste vidjeli. Kao što sami znate, bilo je gusto. Nije bilo tu sad nešto da sad mi tu sad golove frekujemo da smo nadigrali Partizan, ali sama činjenica da smo došli na 2 boda Partizanu, tako da zahuhtava se sama završnica. Nisam mislio da ću imati ovakve šanse, mislio sam da ću baš da se teže borim za titulu sad u završnici, ali eto Partizan ako kiksne još jednu mi pobedimo, to je to. Što se tiče rasporeda njihovog, oni do kraja imaju
Radnički iz Niša, Javor Voždovac Napredak. Znači igrali su sa Vojvodinom i Čukaričkim i obe su dobili, kao što smo i mi, tako da ne znam da li neko od ovih može da napravi iznenađenje. Mislim, Napredak se bori za Evropu, Čukarički se bori za Evropu, Javor se bori za Evropu, Voždovac se bori za Evropu i Radnički iz Niša se bori za Evropu, tako da ne verujem da će oni nešto kao da popuste, ali sve je tu na klimavim nogama, jedino Napredak je kao malo nešto sigurniji što se tiče evropskih takmičenja, ali pazi tu imate i kupu utakmice koje je ostalo Spartak i Subotica sa Čukaričkim, Kolubara i Javor, tako da opet ova dva tima su gore u vrhu, ova dva tima su u ligi play-out, tako da vidjet ćemo šta će tu da bude. Znači, evo, Radnički i Subotice i Kolubara, s tim da teže mislim da će neko od njih da napravi neko iznenađenje pa da uđe u finale kupa, ali kao što se vidi, mi imamo bodovne šanse, imamo matematičke šanse, tako da daćemo sve od sebe što se toga tiče. Što se tiče financija, i dalje scouting probija budžet, kao što se vidi, to je trenutno rak rana koju ćemo da rešimo, ali vidjet ćemo šta će da bude. Kajim i Toma je jedan od igrača s kojima pregovaramo da vidimo da ga dovedemo. Na kraju sezone vidjet ćemo kako stanje bude sve, gde ćemo šta da pojačavamo i kako ćemo da reorganizujemo tim. Tako da to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali, like, share, subscribe, pa mi se vidimo drugom prilikom. Da, zaboravio sam jedno reći. A dođite na Twitch su live utakmice, tako da a ako preskočite koju live utakmicu imat ćete ovaj recap, tako da uvek možete da znate šta se dešava u kom tačno trenutku. Biće još tutorijala na mom kanalu, bit će Formula 1 menadžer, tako da uskoro će biti malo i FIFA sadržaja, nikako da stignem da se organizujem zbog dva posla i ovoga, tako da ono, svaka sugestija je isto dobro došla, tako da lajkujte, šerujte i mi se vidimo već narodnom prilikom. Pozdrav narode!